Dobroveče. Poput sinoćnjeg vatrometa sa kule, sinule su neodoljive paralele. Da nam je Srbija ko freestyler splav, do pola potonula, ljudi beže dok trubači sviraju, ali tu smo stali. Da ne mračimo već prvog, nego da lepo poželimo. Da nam zdravlje bude takvo, da nam lekari kojih nema ni ne trebaju. Da slobodno govorimo sve što mislimo, da volimo koga hoćemo. Da nam standard bude ko što nam želi predsjednik, da nam inflacija bude niža i od one zvanične iz statistike. Da onima koji nas uče ne izmičemo nego prinosimo stolice, da barikade da nikada više ništa ne postižemo, da se ne zanosimo, da se ne lažemo, da vazduh ne vidimo, ali da svi vidimo svetlo kad konačno ispužemo ispod politike pod kamenom. Kratak je spisak želja, vi slobodno dodajte svoju po izboru i više sreće 23. Počinje dnevnik.